Balkan Stream sa kod Gamesa. Ma teraj vozi dalje, nema da mi ispadaju figure, brate. Pa nisam te želeo je 3 da igram. Vidiš da bi čovjek ušao zmaja, brate. Prijatelju, ćeš ti dođiš u zmaju, neće živjeti. Kako su to linije na glavi? Pa jurila me tašta sa grabuljom, et. Sa grabuljom i jurila, šta ti kažem, et. E, moj zemljače, dođi mi fide, et. Jer bilo neki makaz u Lidlu, et. Jer bilo neki makaz u Lidlu, stvarno ne znam, et. Stvarno ne znam, et. Stvarno ne znam, et. Zadnje srednje mjesto sutra, et. U sutra će da puca u Lidlu, et. Prijatelju, da ti neki kaže, sutra će da puca u Lidlu, et. Biće bitka sigurno u Lidlu, et. Koje oružje sad, znači, nevjerojatno, et. Čekaj, stani polako, et. Nije baci kod et. Tekni polako. Kaže, jurila me tašta, pa ja bar iskreno kažem, jurila me tašta, et. Pa šta sad, et. Gde si zapriks? Gde si zemljače, sunce ti zemaljčko? Gde si, et. Pa je istina, ja. Ali gospođu, da ste pet pakovi mjese. Pa dobro, ali ispred mene uzela 10, šta sad? U tim ne se krije fide majstra koji je trekao, zašto trekao, zar ne znam, et. Šta je, opuči mi neti, plati zemljače, plati, et. Neće ništa za džabe. Mora da plati zemljače. I to mnogo mora da platiš. Izvini što da ne platiš. Izvini što da ne platiš. Ceo život štedala kocki i kečamarke. I šta si štedala? Ništa zemljače. Tako je, prijatelj, lep ti lovac je. Samo će to deki da ti kaže lep ti lovac je. Moći da pričamo. Reci zemljače. Reci. Pa uzmi dene džabe figuru. Pa uzmi dene džabe figuru na D3. Pa da li me zezaš, brate, da nisam vidio. Pa uzmi dene. Uzeli tu vojsku. Da li me zezaš. Dođe, kaže ovdje, kaže ono. Jel može, već ćemo da rata jedan dan da vidimo koji igra neke pozicije. Može, zemljače. Pa ti si ne znaš. Pa nevjerovatno, brate. Pa dene, uzmi džabe. Uzeli te u vojsku, te uzeli, uzmi džabe na D3, brate. Gde si, zemljače, dobro večer. Pa nevjerovatno, brate. Šta kaže zemljak? Kaže, dao sam figuru džabe. Pa prijatelju, da li me zezaš da ti nisam uzao figuru džabe, brate. Pa ovo je za rubriku, verovali ili ne, brate. Uzmi zemljače, uzmi, uzeli tu vojsku, brate. Pa da li me zezaš je? Pa levom i desnom rukom da se prekrstim, bre. Pa da li me zezaš, brate. Ili vratit će tu panča. Pa i levom i desnom, brate, uzmi džabe zemljače. Opa, turimo da ratara, brate. Nisam vidio, brate, uzmi zemljače, brate. I levom i desnom, brate. Pazi, čekaj, stani, levom rukom i desnom da se prekrstim sunce da i poljebim. I levom i desnom rukom da se prekrstim. Šta hoćeš ti, zemljače? Šta hoćeš? Moje pitanje, šta hoćeš? Petar, baci neku ideje. Joj, deki, odvesi sam sebe na ćevape. I levom i desnom, pazi. Čekaj, stani, ne vidim tu za figuru. Joj, brate. Smijem da pevam, pevaj, prijatelju. Pevaj, udri brigu na veselje, pevaj. Neka grmi, neka seva, pevaj. Ali moderator kad mi je stila da govore na ljudi, gdje, evo ga zemljače, pa ne vrlat. Ljudi, šta je ovo ljudi, et? Piti druga Pajković, šta je ovo, et? Znači, ovo je za rubriku, verovali ne, et? Vidi šta radi Zemljaković, et? Vidi šta radi ovaj Zemljak, et? Jesi lisica, prijatelju, ooo, vidi, vidi. Neće čovjek H6 da mi uzme figuru, et? Neće čovjek H6 da mi uzme figuru, dobro će osjeći, et? Ko je Mira, gde je Mira, et? Čekaj, stani prijatelju, ko je sad pa Mira, et? Priči mi malo toj Miri, et. Pazi, neće čovjek H6 uzme figuru, pazi. E, moj fide majstore, et. Ko to rekao? Ko to rekao, zašto to rekao, et? E, moj fide majstore, zamisli, fide majstor neće da uzme figuru. Ej, zamisli, zamišljam, et. Išao da tle. Ko to rekao, zašto? Mora poštena da se zaradi, zemljač. Mora, prijatelju, poštena da se zaradi, et. Daj mi reci šta hoće ovaj, et. Daj mi reci, prijatelju, šta hoće ovaj, et. Ljudi, baci kod et. Znači, nevjerovatno, brate. Gde si zemljače da vraća, et? Ej, pazi, neće čovjek da uzme figuru džabe, et. Pa ne moraš, prijatelj, et. Gde zemljače, gde? Aaaa, ima i toga, et. Vidi, hoće da mi svire Mirka. Ljudi, ovaj reši da mi svire Mirka, a Bog mi Slavka, et. Čekaj, idem da promenim neko drugo, ljubicko, et. A mogao sam igrati futbol u Realu, et. E, moj prijatelj, mogao sam igrati futbol u Realu. E, moj prijatelj. Došao čovjek i nudi 100 miliona, je rekao, ma neću, brate, ajde, nema veze, ti levo. E, moj Dene, šta radi ovaj, šta radiš ti, prijatelj? Pazi, neće F4, ljudi, baci kako gde, tako je, baci neku ideju, Petre, odbiću ti od plate, ne da biš od plate, Petre, baci neku ideju, nemoj da se ne kraj srca, Petre, stvarno, Petre, nisi fair, stvarno, Petre, nisi fair, ako ne baciš neku ideju, pre podne, Petre, pojedem i nikom niste, čekaj da pojedemo neko drugo, ljudi, baci neku ideju, nemoj da se ne kraj srca,
ljudi bacite neku ideju, sunce li vam poljubi, sad ću vas zatikvojati. Tako je, prijatelj, komada 10 je, šta 10, nemoj 60 je. Zavisi je Real došao i ponudio 100 miliona sunce, ti poljubim, ja kažem, ma nema veze, brate. Ja kažem, ma nema veze, brate. E, moj Dejane, brate. E, moj Dejane, brate, zamisli, Real došao i nudi 100 miliona, brate. Zamisli, prijatelju, Real je došao i nudi prijatelju 100 miliona. Ja kažem, ma neću, nema veze, brate, idem ja na YouTube. E, moj Dejane. Sad ću vas zatikvojiti. Zovem Paju, prijatelju. Ovdje Paja na vrata, brate. Paja, brate. Prijatelju, ne znam da sam ti pričao, ovdje Paja na vrata, brate. Vidi ovo, brate. Vidi ovo. Tako je, prijatelju, daj mi džabe, nisam vidio je. Pa nek mi nosić po crveni. Molim, god game, sad, brate. Sudi ti emergentu, kupaj fitness up, ovo je negdje kanal koji to rekao, znači da rekao. Da ne mogu da igram, je. Šta da igram, da neče, da igram, da kod koga. Zamisli, došao. Kod mene kaže, nudim ti 100 miliona. Ti kažem, šta ti kažeš? I ja i Krompovski, dođi mi vide majster, god game, sad, brate. Čekaj, stani, ovo će da bude lepa, dobro? Kad izvedim kaj što puca zemljače, pa ovo će da bude lepo u 20 poteza. Radi čovjek na kanalu, ja ne kopam, vidite. Kopam zemljače, vidiš da sam u rudniku, gospođo! Znači, Trompovski igra mnogo puta, analizira mnogo puta. Prijatelju, pakuj to u kantu, je. Prde mu, koji tako da više, ne idemo u Cemarki, sad idemo Lidale, zamisli to kod mene. Zamisli, dođi kod mene u rudnik. I kaže, nudi mi, vidite. Ma šta kažeš, prijatelju, koliko nudiš, vidite. Ko ti dalje, znači, nevrovatno, brate. Znači, nevrovatno, čak i stani ovde, brate. Prijatelju, ti ćeš tu da svirneš jednog Mirka, brate. Ma, svirni, prijatelju, svirni, brate. Čakaj, prijatelju, kako da ga demontiram? Ljudi, baci ga da ide, brate. Ko je taj Trompovski? Ima li neko popust u Lidlu, brate? Stvarno ne znam, brate. Ljudi, baci da ga neko boli kako stoji čovjek. Prodaj mu patofno, brate. E, moj Fide majstore. Fide majstore, mogu da te pitam nešto kao čovjek, čovjek. Pole na poci. Mi nemamo Lidl nešto, ko je te rekao, zašto te rekao je? Prvi mu patofne. Vidi ovaj šta radi, brat. Vidi ovaj zemljak šta radi, brat. Prijatelju, ćuštem tu i baciš to sve u džubre, baciš. Više što kuluster, dobro je. Dama B8, zemljače. Po frecu, zemljače, po frecu. Sad ću da ti pokažem što sam postao doktor, tek tako na lepotu. A zašto nije jela, ništa nisi jela, ko je te rekao, zašto te rekao je? Pa dama B8 nikako diše, Petre, dama B8, vidiš da hoću tu, razumiješ, i ja, 4 i tako dalje, ovo se zove, znaš, nabaci, juj, vidi ovu poziciju, brat, pa šta je ovo, šta je s tebe, prijatelju, samo kod Dejana na kanalu, brat, samo kod mene na kanalu, nigde više, brat, ovo može vidite samo kod mene na kanalu, vidi poziciju, brat, Fide majstore, stojiš kao punjena paprika, kod jedan. Vidi ovo, brate, ovo može, 16. potez, brate, 16. potez. Dejan je top ti na 8, jete, molim, šta ti kažeš, jete. Meni je top na 8, jete. Gde si ti, prijatelj, vidio topa. Čekaj, pojedem tu i pojedem ovde, jete. Čekaj, prijatelj, tu da mu svirnemo jedan Mirka. Kako da ga demontiram ovde? Kako da ga demontiram, sunce mu demontažno, jete. Kako da ga demontiram ovde, jete. Čekaj, prijatelj, kako da ga demontiram ovde, jete. Možda tu, jete, sviđa mi se ovaj potez. Sviđa mi se ovaj potez, ne znači gdje je, dan punjenih paprika, pa je ovaj uzup pokvirenče vape i kod rekao je, Dejane, lep ti top na 8, pa lep je, e, moj prijatelj, kaže, lep ti top, jete, pogledaj pozicija na što mu liči, kaže čovjek, lep ti top, brate, pozicija se raspala, ovo je fama pojenče vape, nevjerojatno, ovo je laže, ko laže, kako laže, kako disintiram čoveka, pa lako, prijatelj, lako. Kako, prijatelju, distintirate čoveka? Pa lako, prijatelju, lako je ti. Vidi, evo, pojedem tu, brati. Pojedem ovde, prijatelju. Ajde, kako dišiš, mala, treba mi za novine, brati. Idi, prijatelju, na ovo ćeš, na malu, na veliku, izaberi gde ćeš, brati. Imaš izbor, brati. Prijatelju, imaš izbor, je. E, to je, sad si lepo ovde. Prijatelju, reći ti nešto sasvim lično, sad si lepo ovde, je ti. Prijatelju, čekaj, stani, je ti. Ajde ovdje, drži vodu, vidite. Jedi konja lovce mi, vidite. Ma šta da jedem, brate? Vidiš da staje čovjek punjena paprika, ćušte me, tri sine, demontiram, brate. Vidi ovo, brate. Vidiš šta radi čovjek, brate. Vidiš šta radi čovjek, sam se ti poljubim. Gurne me, tri, baciš tuđu, brate. Prijatelj, odigra me, tri, baciš tu kantu, samo baciš. Nemoj da je dalje, gledeš. Prijatelj, mi za to nemoj da ideš, moja mulica. I nikada nemoj da ideš, moja mulica. Kupio sam pištolj, čvrcera na crno. Na tebe ću rado da potrošim zrno.
Zato nemoj da ideš mojom ulicom. Kada prođem, brate, pa zagovorimo ti, god jem. Gospodine, nemojte dalje da igrate. Nemojte dalje igrati, gospodine, s kim ću kajš igrati. Pozdrav, igraš da idete za, ne znam, neče, ne igram, hvala ti puno, ne igram. Ne igram, da neče, da idete za, da meni je prijatelju, da ti kaže neki iskreno, svaki dan taj to ti uzde, pojedem tu prijatelju i baciš to djubre, god gen sam, dobro? Ovo ide, brat, ide preko zemlje Srbije, ide srce, demu milije, ide srce, demu milije, brat. I hoćeš tu da mi svirneš, jed. Prijatelju, aj se dogovorimo, ja grunem topka dva pa da se dogovorimo, jed. Potice grada, iz naših vremena, sredovečna ženo, sliko, uramljena, ulepa će da bude. Čekaj, stani meni svaki dan, taj tel ti ozde zemljače. Jel, cao sam im pustio ženu, pa ne znam, brate, stvarno ne znam. Topki četiri, prijatelj. Prijatelju, da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Da sam te sreo ranije malo, brate. Sredovečna, sliko, uramljena, tako je, prijatelju. Lep si, prijatelju, lep si. Tako je, fide majstore. Dođi na punjene paprike komada 10. Šta 10? Daj mu 20. Vidi ovo. Vidi lepoticu grada. Čekaj, stani, skinem kajš, bre. Good game. Čekaj, malo pesma je. Čekaj, stani, good game, sad je. Čekaj, stani, je. Sredovečna žena, sliko, uramljena, good game, sad je. Ovo je bila lepa, je. Ovo je bila lepa. Kasni, ne, gužu na gazeli, ne pijte ništa, vrati. Ja, odlične, god jem. Joj, vidi ovo, joj, vidi ono, pa dođi mi, fide majstore. Deki, kod ti šišao, ovo spog servisi, jete, čekaj, stani polako, jete. Večeras neki odlučio da poli mašinu, pa kada to rekao, zašto to rekao, čekaj, stani, god jem. Timba, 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 tumba, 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 ej. Deki, danas demontaža, pa jedno ja da dobijem je, jedno ja da dobijem je. Ovo ide na more, a zašto čovjek ne ide na more? Pozdrav, neče, pozdrav. Frenski salon, možemo boljeti. Čekaj, stani, jete. Ovo je Čeh, Čeh, Čeh. Čovek iz Češke, jete. Čuti viški bilo, jete. Deki, pa smanji malo, jete. Smanji malo, molim što ti kažeš. Samo čuješ best, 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 best. Tako je, prijatelj, dođi na punjene paprike. Jaoj, dođi na kjero kambre. Čekaj, stani, čekaj, stani. Čekaj, da namestim frizura, izvini, jete. Izgleda su bile punjene paprike za večer, jete. Ko je to rekao, prijatelj? Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce. Znači, Kara Khan igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta. YouTube kanal, Teto Česa, možete pogledati, sve public, naravno. E, ovo je pio sa mnom i Krisom, koji je to rekao, zašto to rekao je? Nije se dobro proveo, jete. Uff, tu i ćuštem D5, prijatelj. Prijatelju, tu i da razvučemo dve pite, jete. Ili bacim na 9. Donijer Gafur, koji je to rekao, zašto to rekao je? Dene, pali kameru, kako kamera, jete? To, ko, to, o, to je ta. Ljubav fatalna, zbog nje više nisi, ni ti normalna, ko je to rekao je? Gde si Miško, ovdje Miša, gde si zemlječe da reče, gde si Marko, gde si biznis je? Pa gde ste ljudi, sumcijeli vam poljubim, gde ste? Sad si našo dođeš, a hoćeš tu, samo da pitam babu. Mogu da ti kažem nešto kao čovek čoveku, samo babu da pitam, izvini, znaš, baba mi je blizu, alo baba, došao čovek i nudi, koliko nudi? A, molim zemlječe, molim je. Jesi lisica, prijatelju. Čukaj da stavljam neko u drvo, jete. Samo čuješ. Pazi, D5 otiku. Dobro? Dene, što se znoje? Pa u rodnim urodniku, zemlja će mora sa raskomoti malo. Tako je, prijatelju, D5 otiku. I ako pojedeš, dama C3, brate. Uf, ima F6, ima F6. Ovo ću da te demontiram ovdje. Ja ću da te demonstiram ovdje. Čekaj, stani, idem po ovo i ono, jete. D5, pojedeš tu. F6, jedino da držiš vodu, pazi. Jedino, prijatelju, da držiš vodu, brate. Kako da ga demontiramo, sunce mu demontažno, jete. Kako da ga demontiramo, jete. Na to on će da se grči, to znači ne možemo. Če mora D5, dobro? Pa to je kod druga, zašto da rekao, uzemno će samo best, jete. Pa šta ti kažem, prijatelju? Takav mi horoskop je, čekaj, stani polako je. Moj mali baterinja je ti. E sad, prijatelju, polako je ti. Tu? Može tu, ne, nekako da ga čačkamo, ili da gricnemo ovde, je ti. Ili da gricnemo ovde, nekako, ili C5, ne mogu, kad bi učustno C5, bila bi dobra pozicija za mene, je ti. No, dobro, malo više što klustro, gdje vrtka, je ti. Gdje 4 sekunde razmišlji? Pa tako je, Petre, je ti. Pa tako je, Petre, baci neku ideju, brate. Pa te si ranije bio, je ti. Pa Petre, mnogo je naš rizično na G4, jete.
Mnogo je prijetljivo rizično da ćuštem G4, znaš, ali ono je grecko zemljače, grecko, čekaj, stani da skinem kraj, čekaj, stani plako. Čuti, čuti, samo čuti, samo čuti, samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, joj, fide majstore, paku ćebe. Dene, ne mučkaj, čuti, mučkam, čuti, mučkam, jete, ko mučka, jete, ko mučka, jete. Ako pojede tu, pojedem ovde, ako pojedeš tu šah, tu, tu imat ovde, jao, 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 jao. Jao, šta kažeš ti prijatelju? Ma šta kažeš ti prijatelju? Pakuj ćebe prijatelju. Gde ne vidio ste Kristo mlako drgao što rekao? Pa deki igraš, a nizičan šah. Molim ti to meni kažeš. Prijatelju, ti to meni kažeš. Jet. Čekaj prijatelju da mu udarim jedno dve žvakice. Čekaj da mu deki udari jedno dve žvakice. Lisica si Dejane, ko je to rekao? Pa ko je to rekao? Gde ne vidio ste Kristo u Madridu gleda Partizan. Jet. Zamisli. Jet. Opa, na ofrizu urica. Jet. A zašto prijatelju da bude nova, et? Ovo prva, prva, ovo mi, et? Čekaj, stani, i vidi, jedna baterija, druga baterija, ovo će da bude lepo, et? Coca-Cola, zašto rekao, et? Joj, fide, majstore, s tobom igram do jutra, ja hoću mi to. Čekaj, stani, idem da protere. Prijatelju, mrdni magarinja, et? Mogu da te pitam nešto, liko čovjek čoveka, mrdni magarinja, malim te, et? Molim te, prijatelju, mrdni magarinja da ti malo prodam neku patofnu, et? Gledaj, gdje, et? Baci neko, gdje, et? Hoću da pucam, et? O, prijatelj, evo ovdje, jesi lisica, jesi lisica, jesi lisica, da ti kažem, neki, kao čovjek čoveku, eti, jesi, a neću ti doključi magarinja, to nikako, prijatelj, to prijatelju, sve može, magarinju ne može u igru, eti, čekaj, stani, malo sam u problemu, čekaj, stani polako, malo sam u problemu, prijatelju, samo polako, tako je, daj mi šansu, prijatelju, tako je, prijatelju, za tekvu se uvati, eti. Tako je, prijatelju, samo je pitanje da mi da šansu, poslije se dogovorimo, eto, dobro skrijeti. Šta je to u tvojim venama? Ko to rekao, Mišo? Mišo, šta si, kada si to rekao, sunce li ti poljubim? Šta si ti to meni rekao, eto? Meni ovako čovjeku to da kažeš, eto. Čekaj, Mišo, sunce li ti poljubim? Malo sam u problemu, vidiš da sam u problemu, eto. Vidiš da visim koluster, eto. A ti mi ovdje zezaš još. Vidi ovo, eto. Vidi ovo, Mišo, sunce ti poljubim, on me isfintirao, eto. Uzeći mi damu tu, eto. Čekaj, prijatelj, vidiš, ba D6, Dene, gurni, pa gurni Dene, D6, ti čovjek, baci tu džubre, et. Pa Dene, gurni, D6, gurnuli te, u vojsku te gurnuli, op, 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 molim, Denjač, molim, šo, de, jesi, pa šak, Dene, pa svirni mu, Dene, jednog Mirka na E7, i Slavka mu svirni jednog, ako te Bog dao, Dene, dao te Bog, ljudi, za neke pozicije, de, prijatelju, de. Tu stani, prijatelju, molim, zemljače. Ko je razbio prozor, jete? Ko je, kakav prozor? Kakav prozor, prijatelju? A vrata? Čekaj, stani, prijatelju. Vidi ovo, jete. Vidi ovo, će da me fintira, jete. Vidi ovo, lisica je, brate. Vidi ovo je lisica, sunce ti poljubim. De. Čekaj, prijatelju, valjda će padne. Pala. Čuti, pala. Gurijem, jete. Ovo mliko je nickname Fox. Svarno je lisica, jete. Ovdje je vreme, koji je trgao zašto je rekao, jete. Ko je trgao što je rekao? Pa G3 DNA, pa G3 DNA, god gameser, jete. Jaj, Trompovski, jaj, Trompovski, pa ovo nema ni u Hollywoodu, jete. Jaj, Trompovski, dođi mi fide majstore, ljudski, jete. Put do zemljače, pala, čuti samo čuti, nisam vidio. E, deki, da mu prodeš ota cela tabla, pada partanač, ne znam, imam prodobjen partij, jete. Čekaj, stani polako, jete. Ljubičko, gde je? Šta ste gledali, majstor, jete? Deki, opet ti igraš, rizišan šaljete, jete. Pa, dobro, šta sad, jete? Koji sam pa taj, jete? Čekaj, stani, koji sam pa taj, prijatelj, otvori mi lovca samo, malim te, jete. Što smo uvirili? Trompovski, opet Trompovski, jete. Dođi, prijatelji, napunjene paprike. Tako je, prijatelj, otvori mi lovca, ko da rekao je? Idemo na 700, koji sam pa taj, čime se bavi taj, jete? Prijatelju, šta radiš ti, prijatelju, pitaću ti samo jedno, šta ti radiš je, 110 milijuna ljudi na live-u, samo toliko je, pa bilo i 200, bilo i 300, bilo i 500, prijatelju. Oooo, vidi ovo, jete. Čekaj, stani, nisam te vidio, samo lovca tu stani, nebo skoje, neki koristu samo mašinicu ili ovo ili ono, jete. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu. Pusti sad, prijatelju, modu, pusti, prijatelju, vodu, vidiš da sam u problemu, jete. Vidi ovo, ljudi, bački mi neko ide, jete. Što radi čoveku, jete? Pa malo sam ga demontirao, šta sad, jete? Kaže, što radi čoveku? Pa malo sam ga demontirao, nisam mnogo šta sad, jete. Malo sam. Rekao sam u nekim pozicijama, jete. Šta radi čoveku? Pa, o, jesi je lisica, prijatelju. Ja sam te vidio, ljudi, jete.
Nešto je tika grnje večeras i privađi niko treba, zašto ti rekao, čekaj, stani samo da aktiviram zverbu. Ja ću da te učekaj, stani idem po testeru. Gledaj, može neko da mi nabavi testeru, ručnu je, tako nije problem je. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Prijatelju, tu ću da gristem, pa makar plafon pao, prijatelj. Prijatelj, hoću da dizedemo, da dizedemo nešto, ljudi. Montažno-demontažni radovi, sunce ti polje bim. Prvi deo, drugi deo, 103. deo, i joj, punjene paprike. Nema šta kažeš, ima šta kažeš, ima šta kažeš, bre. Doći kod nekija. Ju, šta uradi čovek od buradi, et. Prijatelju, pa nisam se nadao, et. Ko je to rekao, zašto je drugi? Tu, neko te zove, tu. Prijatelju, mogu da te pitam nešto, kako si, et? Jeli, prijatelju, kako si ti ovdje, et? Koji dimenzija je kapitanska traka, et? Nije bitno, prijatelj, bacite kante, gulijem, et. Nemoj slučajno si predavljati. Takni, polako se primakni. Ovaj foks je prava lisica, et. Gulijem, pivo da neću, reč. Da sam te sreo ranije malo, ne bi ni srce za drugu ženicu zunalo. I stani prijatelju, malo ti igraš, dobro sad igraš, dobroveče, pivo. Mi volimo pivo, ko je to naručuje pivo da ga ja vidim, et. Nemoj ti ideš mojom ulicom. I zato nikad nemoj da ideš mojom ulicom. I nikada nemoj da ideš mojom ulicom. Kupio sam pištolj. Kako pištolj si kupio, deki? Pričaj mi malo o tom pištolju. Već kada ide, ulici je tebe baš izpred da ti pitam. Ti stvarno igraš ovo dalje, et. Ima pravo čovjek da igra, et. Prijatelj, ima pravo čovjek da igra, et. O, da, ti si žena ta. Zbog koje ću poludeti ja. Šah ti je, prijatelju, jedan dok si u kafanici, složna braća, ko je rekao, zašto rekao je? Kad u šahu protiv nekog ovako, onako, mislim da je vreme, prijatelju, da pakuješ ćebe, brati. Moje mišljenje kao čoveka, mislim da je vreme da se pakuješ, prijatelju, eti. Ko je to rekao, deki, baci jedan magarinje, eti. Kao, dakle, njemu dva magarinje, eti. Prijatelju, baci to u džubre, komada jedan, eti. Ko je to rekao, eti. Deki, kakav je to ovo, kakav je ono, eti. Kakav je to ovo, kakav je ono, eti. Hoćeš šah da mi da čovek, brati. Prijatelju, ti stvarno hoćeš šak da mi daš, jel ti? Dobro, imao šak pa dao, jedan će da daš, brati. Čekaj, prijatelju, jedan će da daš i to je to, brati. Jedan i tu stane mi baciš, dobro? Jel, produži ovaj pasoš. Ne mi slušaj, tako ja pet imaš magrinja, kako da misliš da pobjedeš, pa ne znam. Sad si naš dobro deliš ovo, ne. Pa nemoj da li igraš, prijatelju, nemoj da li igraš, malo. Šak ti je, prijatelju. Molim, zemljače, dobro, nisam te vidio, visiš to kolostariti. Prijatelju, pakuj ćebe, prijatelju. Samo što ti kažem, eti. Pakuj ćebe, prijatelju, nemoj dalje da igraš, eti. Pakuj ćebe, prijatelju, moj dobro, nemoj dalje da igraš, eti. Pojedem ovdje, šak tu, šak tu i pojedem, odem okolo, dobro? Odem okolo, prijatelju. Dobro, na šak tu ovdje ću da se pomerim, dobro, sad ti igraš, eti. Au, brate, jesi težak, brate, meni. Jesi težak, sunce ti poljubim, jesi težak, jeti. Prijatelju, pa da li me zezraš da ćeš ovo digraš, jeti. Prijatelju, pa da li me zezraš da ćeš ovo digraš, jeti. Treba mi, za novine mi treba, bre, za rubriku. Opa, opa, pazi ovdje. Vidi ovo, jeti. Vidiš kako se on snalazi, sunce nam u fide majstorskoj. Gudim se,